Gospodin Marko Đurić, šef Kancelarije za Kosovo i Metohiju, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Dobro jutro, Marko, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, i bolje vas našli. Veliki pozdrav svim našim gledalcima. Da nije koronavirusa, da nije epidemije, da nije planetarnog straha šta će biti s nama, već da je pala vlada u Prištini, bila bi na naslovnim stranama novina. Ovdje na 10. 15. strani vlada Albina Kurtija je pala. Šta to može da se reflektuje na stanje Srba na Kosovu? Srpska lista je glasala za smenu Albina Kurtija. Pa, dragi prijatelji, pre svega hoću da vam kažem da sam zabrinut zato što vidim da se u Prištini bave bukvalno isključivo time ko će da zasedne u koju fotelju, da se niko živi od njih ne bavi, a ipak je to teritorija naše južna pokrajina sa realnih 1,3 miliona stanovnika i niko od njih se ozbiljno ne bavi suzbijanjem epidemije. Pritom, Petros Roje je napisao jedan tekst, kaže da je Kosovo odvojio više od političkog virusa nego ovaj koronavirus. Pa moram da se složim sa gospodinom Surojem po tom pitanju. Jednostavno, taj stepen neodgovornosti, igranje igre prestola u trenutku kada gori zdravstvena situacija. Okarakterisao situaciju, igra prestola. Da, definitivno je u pitanju jedna igra prestola. I moj savjet vezano za to srpskim predstavnicima je bio da se drže po strani. I smatram da treba da se držati po strani. Da oni ne daju većinu. Ovde se ne radi samo o sukobu između Kurtija, Tačija. Naravno i oni se bore ovde za svoj politički opstanak, za svoje sudbine. Ovde se radi o mnogo širim igrama, znate. Ovde imate situaciju da direktno suprotstavljene stavove iznose velike sile, kao što su sa jedne strane Francuska i Nemačka, sa druge strane Sjedinjene Američke Države. Onda nije ni sigurno kakvi sve signali dolaze iz Amerike. Imamo iz američke administracije različite signale. Jedno je od Richarda Grenela i Kurti je rekao da je on smenjen zato što je to uticaj Grenela. Ja pre svega moram da kažem da ono što mene čudi je što vidim da neki napadaju u ovoj situaciji Srpsku listu. Dakle, od svega što se loše dešava na Kosovu i Metohiji, neki se nalaze i prave pametnim da napadaju i predsednika Srbije, čak u ovakvoj situaciji, i Srpsku listu zbog toga što je Srpska lista glasala protiv te vlade. Pa šta je trebala da glasa Srpska lista za vladu koja je uvela obavezni vojni rok u takozvanim kosovskim snagama bezbednosti, duplirala budžet za nabavku oružja i municije za takozvane kosovske snage bezbednosti, za vladu koja nije htela mesecima da ukine taksu i koja je držala blokadu na najosnovnije životne namirnice. Koji preti Srbiji da će tužiti za ratnu štetu, za genocid. Da podrže vladu čija je prva tačka programa. Dakle, Kurti je više puta govorio da je njegov prioritet da tuži Srbiju za genocid. Dakle, kako je bilo ko razuman mogao da očekuje da Srpska lista glasa za poverenje takvoj vladi? I kako je moguće da neko ne kritikuje to i takvo ponašanje i različite vidove antisrpskog ponašanja, ne samo Kurtija, nego ništa manje i Tačija, Veselje i ostalog, nego se neko sada pravi pametan da u ovoj situaciji napada predsednika Vučića, Srpsku listu. Dajte, manite se ljudi strančarenja, ko Boga vas molim, barem po pitanju koronavirusa, barem po pitanju Kosova i Metohije, da se manemo sada strančarenja. Sada zaista svi moramo da budemo jedna partija, a to je Srbija. A Srbi na Kosovu i Metohiji se drže zajedno. Okupljeni su oko Srpske liste. Moram da kažem da sam strahovito ponosan što za razliku od ove igre prestola koje možemo da vidimo u Prištini, Srbi na Kosovu i Metohiji pokazuju ozbiljnost, odgovornost, što su se mobilisali. Imamo preko 2000 mladih volontera koji posećuju najstarije ljude. Imamo policijski čas koji se u dobroj meri poštuje i tu želim da apelujem i da molim ljude, naročito u Kosovskoj Mitrovici i Leposaviću, gde su do juče i prekjuče uglavnom poštovali taj policijski čas, pa onda malo nisu poštovali. Ljudi, to je zbog vas, zbog bezbednosti naših najstarijih sugrađana. Hrabrost se danas pokazuje tako što ostajete u kući. Izvinite što sam iskoristio ovu priliku i odgovor na pitanje koje ste postavili, da i ovo kažem, ali smatram da je važno da mi šaljemo sve vreme poruku da dok se oni bave
igrom prestola i političkim smicalicama međusobnim, mi pripremamo naš zdravstveni sistem. Ispremili smo 430 ležajeva u zdravstvenom centru u Kosovskoj Mitrovici, 250 u centralnom Kosovu, nešto manji broj u Pomoravlju, ali imamo 67. Evo i vlasnici hotela, imamo 67 saniteta. Pa hoću da se zahvalim, najveći srpski hoteli na Kosovu i Metohiji, i Ulpijana, i North City, i mnogi drugi su ponudili svoje kapacitete, što za smeštaj eventualno obolelih, ako ne bude bilo mesta, ne daj Bože, što se nadamo da se neće desiti, jer trenutno nemamo ni jednog obolelog. I ako se ljudi budu odgovorno držali... To je najbolji znak što nema među Srbima obolelog. Pa, znate šta, brine me pravo da vam kažem Mariću, zato što je preksinoć Korzo u Mitrovici u jednom trenutku se napuni. Ljudi ne shvataju koliko nas malo deli od toga da imamo nula pacijenata do toga da nemamo prostora u našim bolnicama i ustanovama. Ali hoću da se zahvalim tim ugostiteljima, dakle i njima, zato što su ponudili svoje kapacitete, što za smeštaj lekara, medicinskih sestara i svih ostalih. Hoću da se zahvalim i Srbija treba da zna da imate veliki broj zdravstvenih radnika koji su iz centralne Srbije otišli na posao u svoje zdravstvene ustanove na Kosovu i Metohiji, što ih nije bilo strah ni mogućnosti da budu odvedeni u prištinski karantin. Dakle, pošto Priština direktno na prelazima... Kako to funkcioniše? Svaki lekar koji pređe administrativnu liniju odmah ide u karantin. Pa znate šta, inicijalno je Priština pokušala da se na taj način ponaša. Međutim, ja moram da kažem da smo mi uspostavili... Da niko ne bi ulazio iz Srbije. Mi smo uspostavili crvenu liniju, dakle, kanal komunikacije sa privremenim institucijama u Prištini. I u principu saniteti, medicinski materijal, mi smo omogućili da tamo i medicinski gasovi i druge potrepštine stignu na Kosovo i Metohiju i istovremeno saniteti i drugi materijali naši da budu pušteni. Istovremeno u uslovima potpune blokade administrativne linije vlada Srbije se postarala da nema nestašice osnovnih životnih namirnica u srpskim sredinama. Morali smo jedino da ograničimo prodaju brašna na po kilogram. Zašto? Zato što smo imali situaciju da su srpske sredine bile preplavljene Albancima koji su dolazili da kupuju. A to je onda loše, zato što onda imamo, ne zato što mi nećemo da i oni kupe, neka kupe i oni brašna, Srbija ima dovoljno, ali radi se o tome da se onda potencijalno širi zaraza zato što je veća cirkulacija stanovništva i zato smo ograničili na po kilogram brašna. Ali, Marko, ukinute su takse 100% na robu iz Srbije za sirovine. Očigledno da vlada u Prištini hoće brašno iz Srbije. To je i predsjednik Vučić najavio. Preskupo im je da kupuju srpsko brašno preko Makedonije 30% skuplje. Imamo jednu situaciju da sve te otrovne strele koje su išle prema Srbiji i iz Sarajeva, iz Podgorice, iz Tirane, iz Skoplja, iz Prištine, sad su pomalo zamrle jer svima treba srpsko brašno. Izvinite, ne sve. Podsjetit ću vas, ovde još uvek ima pametnjakovića koji ovu situaciju koriste i koji ne ostavljaju po strani stranačke stvari. I onda smo imali juče i Mlađu Đorđevića i Radu Trajković i razne druge koji su ovu situaciju koristili da napadaju predsednika Srbije, da napadaju državno. Evo, Rada Trajković, kaže, na stranu. Znači, to je nešto što apsolutno ne da nema smisla. Vlast u Srbiji dehumanizuje građane. Evo, napad Rade Trajković. To se je očekio. Dakle, te stvari dolaze od onih koji predlažu tako neodgovorno ponašanje koje za konsekvencu može da ima strahoviti gubitak i strahovite zdravstvene posledice i strahoviti gubitak ljudskih života. Jer ne zaboravite, oni su pre neki dan predlagali da se našim starijim sugrađanima, jer su oni velikodušni, a kao vlast je tobože stroga i loša, pa će oni velikodušno da ponude ljudima da izađu, da se šetaju uveče, što je toliko sumanut predlog da ja nemam reči. Dakle, to bi direktno značilo izložiti hiljade i hiljade ljudi zarazi. I to u najstarijoj populaciji koja je najosjetljivija na sve ovo. Ja hoću da se zahvalim ljudima koji nisu naseli
na jeftin politički trik i da još jednom apelujem na sve. Manite se politike, imaćemo kada ovo sve prođe izbore na kojima ćemo moći da svedemo račune ko je šta radio i kako se govori. Trajković je lekarka i ona valjda gleda kako je u Njujorku, u Parizu. Svuda su mere iste. Očigledno da, kažem vam, nekima ni Hipokratova zakletva, ni ovako teška situacija nije razlog da se okanu politike. Ja ne želim da ulazim uopšte u bilo kakve stranačke diskusije. Mi se sad okrećemo struci i to je negde najvažnije od svega. Naš zadatak je da ljudima na terenu na Kosovu i Metohiji omogućimo i da im obezbedimo sve što im treba, što smo uspeli. Ne samo zahvaljujući tome što smo mi našli i sredstva i kanale i načine da dopremimo robu na Kosovu i Metohiju, ne samo zato što smo organizovali krizne štabove u svim opštinama sa srpskom većinom koji sata u sat izveštavaju o situaciji, preduzimaju mere dezinfekcije, čišćenja, različite druge mere koje epidemiolozi sugerišu na terenu. Ali srpski kamioni prelaze sad administrativnu liniju. Dakle, samo izvinite ovo da dovršim, jako mi je važno, zato što sam zaista zadivljen entuzijazmom i energijom preko 2000 dobrovoljaca ili kako se to moderno kaže volontera. Dakle, tih dobrovoljaca, divnih mladih ljudi koji svoje vreme i energiju u vrlo rizičnim uslovima koriste da bi išli i dostavljali našem narodu u razuđenim selima, penzionerima, u domaćinstvima njihovim ono što im treba. I hoću da kažem da će država naći načina da se tim ljudima zahvali i da je moje lično mišljenje, bar kad je o Kosovu i Metohiji reč, da oni sutra treba da imaju i neku vrstu prioriteta i u zapošljavanju i tako dalje. Dakle, definitivno ćemo se tim ljudima zahvaliti. Šta znače ove mere ukidanja takse na sirovine? To znači da je Kurtiju dobro srpsko brašno, sada kada je u krizi, a da ne bi hteo da kupuje srpske gotove proizvode. Mada je za 1. april najavio potpuno ukidanje taksi. Sad ne znamo da li on u ovoj situaciji tehničke vlade može da ukine taksi. Moram da vam kažem jednu stvar. Sve što se pominje su parcijalne mere, nedovoljne, privremene suspenzije koje podrazumevaju različite vidove uslovljavanja Srbije i ne zaboravite, sve vreme pominje takozvani reciprocitet. Prvo, reciprocitet je nešto što je rezervisano isključivo za suverene i nezavisne države. Druga stvar, nema sumnje da bi taj takozvani reciprocitet značio dodatni pritisak administrativni i na privredu i na građane kroz izmišljanje različitih papira, potreba, različitih gluposti kako bi se tobože njihova državnost na taj način pokazala. Ali ja hoću da kažem da sam dodatno zabrinut zato što smatram da sada ova vlada koja je oborena u Prištini, ona, ja verujem da u njoj ima političara koji smatraju da u političkom smislu nemaju sad šta da izgube, i koji će u narednim danima... I Kurti će da se ponaša kao drogirani bokser. Posebno opasna situacija. On kaže da sad smo morali da padnemo da bi pobedili. E sad, mi ne znamo šta on to poručuje. Dakle, veoma turbulentan period je pred nama. Mi ćemo budno pratiti situaciju na Kosovu i Metohiji. Ovo je borba za vlast, mjutačija i njega. Dakle, zato sam rekao, Srbi ne treba da se u to mešaju, ali neka niko u Prištini ne napravi grešku da pomisli da će Srbija da dozvoli pogrom nad srpskim narodom, da dozvoli nasilje i pritisak u bilo kojoj srpskoj sredini na Kosovu i Metohiji. Neka slučajno ne naprave tu grešku, zato što je država Srbija uvek spremna da preduzme sve što je potrebno da bi naš narod na Kosovu i Metohiji zaštitila, nastojeći na svaki način da izbegne bilo kakav nasilni scenarij, bilo kakvo nasilje. Dakle, mi smo uvek reagovali sa uzdržanošću, ali istovremeno, hoću još jednom da podvučem, dakle, bezbednost našeg naroda na Kosovu i Metohiji niko ne treba da napravi grešku da dovede u pitanje. Juče je general Mojsilović imao kontakt sa komandantom KFOR-a. Ako se ne varam, komandant KFOR-a je posetio i Gorana Rakića u Severnoj Kosovskoj Mitrovici, tako da tu prvu liniju komunikacije neprekidno održavamo i motrimo na dešavanja, ali naravno uvek smo spremni kao država Srbija da svoje obaveze prema građanima ispunimo. Juče je Amerika po ko zna koji put saopštila da nikakav tajni sporazum između Beograda i Tačija ne postoji, jer je Kurti u odlasku rekao da je on smenjen
da bi se ostvario program razgraničenja koji je postignut između Beograda i Tače. Jeste primijetili kako isti oni koji su u Beogradu bili protiv rušenja Kurtijeve vlade, dakle, koji su to iskoristili kao lažni povod da napadnu Srpsku listu, isti ti su istim rečnikom kojim to radi i Kurti krenuli da izmišljaju priče o tobožnjem postignutom ovakvom, onakvom sporazumu, pa koriste i ovu situaciju da kažu, e, izdaćete ovo, izdaćete ono. Znači, ljudi, 10 godina, 8 godina, od kako se ja bavim Kosovom i Metohijom, svake 2 nedelje slušam priču, e, evo, samo što niste izdali Kosovo i Metohiju, postoji tajni sporazum, Vučić je tajno sve dogovorio, samo što nije priznao, samo što nije izdao, a Srbija nikada na Kosovo i Metohiju ne samo da nije priznala, nego smo imali povlačenje 17 priznanja, zbog čega nam je ceo svet stajao na kičmi, što je taj Vučić organizovao, što je taj Vučić sproveo. Pa ne samo to, nego je sprečio članstvo Kosova u 11-12 međunarodnih organizacija, što isto predsednik Vučić i vlada Srbije organizovao. A ti koji ga napadaju, u njihovo vreme je 100 država priznalo nezavisnost Kosova i Metohije. Umjesto da se sad, ako za Boga znaju okanu stranačke politike, oni ne ćute, nego dodatni teret stavljaju na Srbe na Kosovo i Metohiji, uvlačeći ih u blato dnevne politike. Zaista nemam reči, dakle, ali sam negde spokojan zato što većina građana, ubedljiva većina građana, shvata o čemu se radi. I hoću da kažem, hoću da poručim i našim ljudima na Kosovu i Metohiji nevezano za bilo kakvu politiku. Dakle, ovo jeste jedna teška situacija i politički, i evo sada, nažalost, i zdravstveno, ako hoćete, epidemiološki. Ali evo, lekarka, mi ćemo izaći iz ovoga. Rada Trajković kaže da je Vučić za Srbe na Kosovu opasniji od korone. Evo, otprilike, to je njen intervju za List danas. Ne znam šta da vam kažem. Nemoćan sam da komentarišem takve stvari i toliko nisko ponašanje. Jednostavno, molio bih nju da ponovo pročita Hipokratovu zakletu, da se podsjeti. Jer od lekara se ne očekuje u sredi epidemije da ovako govori? Ne. Definitivno. Da ima političke stavove, a ne medicinske. Naročito da neko lažno glumi Srbina sa Kosova i Metohije i stana na Savskom vencu koju mu je dala država. Ali ne želim o tome zaista da govorim. Jedini čovek koji je na Kosovu uhapšen zbog kršenja karantina, to je jedan Srbin iz Kline, pa on pušten posao. Pa dobro, znate šta, predsednik našeg tamo privremenog organa, Šarković, on je više puta maltretiran, hapšen i tako dalje. Mi imamo u Klini izolovano, udaljena sela povratnička u kojima je teška situacija. Mi smo i tamo našli, uprkos karantinu, načina da doturimo pomoć, hranu, lekove. U svim srpskim sredinama smo napravili spiskove sa hroničnim bolesnicima i na kućnu adresu im se dostavljaju lekovi. I nastavit ćemo sa tom akcijom. Juče znam da smo samo u jednoj opštini imali preko 500 domaćinstava u koje su naši dobrovoljci odneli lekove za hronične bolesnike. To su stvari kojima... Ne fali ni hrana, ni bio šta. To su stvari kojima ćemo se mi baviti, a kada sve ovo prođe, za mesec, za dva, kada kažu epidemiolozi, mi ćemo nastaviti sa najintenzivnijim programom razvoja i pomoći srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji. Zato mi je strašno važno da ljudi znaju da će ovo proći i da mi na Kosovu i Metohiji imamo budućnost. I demografski imamo budućnost. Naše prosečno domaćinstvo u centralnom Kosovu i Metohiji ima 5,3 članova. Dakle, mi imamo... A to nije ni u centralnoj Srbiji. Mi u Gračanici imamo više upisanih prvaka ove godine u osnovnu školu nego prošle godine. Znači, mi, ako budemo se držali složno, ako budemo se držali zajedno, mi imamo budućnost na Kosovu i Metohiji. Uz podršku države Srbije, naravno, uz plan koji je pokrenuo predsednik, ja sam uveren u to da nas na Kosovu i Metohiji, kad sve ovo prođe, čekaju bolji dan. Marko, hvala najlepše.